Abortus, pitanje koje deli društvo u Americi, piše Nataša Bošković. U Americi ponovo se pokrenula žustra debata oko pitanja abortusa što je uzdrmalo temelje odluke Vrhovnog suda iz 73. Nekoliko američkih saveznih država nedavno je usvojilo zakone kojima se strogo ograničava pravo žena na abortus. Aktivisti oštro kritikuju sporne zakone zbog kojih protesti ponovo uzimaju maha. Alabama najradikalnija. Guvernerka Alabame je poslednja u nizu koja je dolila ulje na vatru potpisavši zakonski predlog kojim se zabranjuju skoro sve vrste abortusa u toj saveznoj državi. Prema njemu, lekarima koji bi izvršili prekid trudnoće praktično preti doživotna robija, odnosno 99 godina zatvora. Žene koje budu tražile abortus, međutim, neće biti krivično gonjene. Pre toga su u nešto blažem obliku odluke donete u Đorđiji, Kentakiju, Misuriju, Misisipiju i Ohaju. Tamo se abortus zabranjuje nakon što se kod fetusa detektuju otkuca i srca, što je između šeste i osme nedelje trudnoće. Nakon tih spornih poteza sve su glasniji protivnici abortusa koji očekuju da se preispita odluka Vrhovnog suda iz 73. kojem je abortus legalizovan. Sve to ukazuje na duboku podeljenost američkog društva oko važnog pitanja za žene pred predsedničke izbore sledeće godine. Alabama, gde republikanci imaju većinu, otišla je najdalje. Abortus je zabranjen u skoro svim slučajevima, pa čak i kada je reč o silovanju i incestu. Izuzeci su ukoliko preti ozbiljan zdravstveni rizik po majku van materična trudnoća i ako nerođeno dete ima smrtonosnu anomaliju. Gubernerka Alabame, Kay Ivey, je po potpisivanju zakonskog predloga saopštila da je ovde reč o dubokom ubeđenju Alabamaca da je svaki život dragocen i da je svaki život poklon od Boga. Abortus kao političko pitanje Pristalice prava na abortus organizuju proteste i ističu da se spornim zakonima žene kažnjavaju. Republikance optužuju da im je cilj ukidanje presude u slučaju Roe protiv Vejda iz 1973. -e, kojim je uspostavljeno ustavno pravo žena na abortus. Smatraju da su ovo samo prvi koraci ka ograničenju zakona koji bi doveli do njegovog potpunog ukidanja. Američko udruženje za planirano roditeljstvo podnalo je tužbu protiv Alabame i nada se da će dogurati do vrhovnog suda. Demokrate, s druge strane, u tome vide adut koji mogu da iskoriste u kampanji za izbornu trku. Proteklih nedelja svetski mediji pune stranice tekstovima o kontroverznim odlukama o restrikciji abortusa u Americi. Ističući činjenicu da su ih izglasali muškarci postavljajući pitanje da li jači pol može uopšte da ima poslednju reč po pitanje koje direktno utiče na intimni život žena. U Alabami 51 odsto populacije čine žene, a muškarci čine 85 odsto poslanika u Senatu gde se donose odluke. U Senatu sa 35 mesta sede samo četiri žene, a sve su demokrate. Rasprava je preplavila i internet forume i društvene mreže gde su mišljenja podeljena. Jedni smatraju da bi muškarci trebalo da učestvuju u debati o abortusu jer su to zakoni koji se tiču svih, Pa tako i muškaraca, dok drugi ističu da su žene te koje ostaju u drugom stanju, pa s toga ne vide razlog zašto bi se muškarci nešto pitali ili odlučivali. Osnivač grupe Men for Choice, Oren Jacobson, je uverenje da to pitanje pogađa sve, ali da bi muškarci trebalo da se bore za prava žena da imaju slobodu da donesu odluku. Jacobson za BBC kaže da ovde nije reč o abortusu, već o slobodi i kontroli. Nijedna osoba ne može biti slobodna ukoliko nema kontrolu nad sopstvenim telom, zdravljem i ne donosi odluke koje se tiču reprodukcije. Uloga muškaraca je da zagovaraju osnovne slobode i dostojanstvo za sve ljude, rekao je on. Argument protivnika abortusa je da stavljanje tereta odlučivanja isključivo na žene otuđuje muškarce i omogućava im da izbegnu odgovornost očinstva. Derrick Jones iz Komiteta za nacionalna prava na život, jedne od najstarijih američkih grupa koje se bore protiv abortusa, uveren je da muškarci treba da učestvuju u diskusiji jer je, statistički govoreći, polovina abortirane dece muškog pola. Tvrdnjom da je to isključivo žensko pitanje, promašuje se poenta jer je to pitanje ljudskih prava. Reći ti si muškarac, ti ne nosiš to dete odbacujući ideju da muškarci ne bi trebalo da imaju mišljenje koje se odnosi na ljudska prava je uvredljivo izričit je Jones On ipak priznaje da bi u zakonodavnim telima trebalo da bude više žena kao recimo u Alabami ali i ukazuje da su lideri većine pokreta koji se bore protiv abortusa upravo žene Galupovo prošlogodišnje istraživanje ukazuje i na duboku podeljenost među ženama po ovom pitanju, kada je 48% podržalo pravo na izbor, a 47% se izjasnilo protiv abortusa.